Ako ste u Svilajncu, obavezno da svratite u selo Grabovac, to je rodno mesto, rodno selo Stevana Sinđelića. I evo da vam samo pročitam šta piše ovde. Odavde su 1804. godine Stevan Sinđelić i njegovi 300 drugova krenuli u borbu protiv Turaka. Pali su svi 1809. godine. Ali, ovo je lepo što piše na ovoj spomen ploči. Ako svoju otadžbinu volimo, koliko i oni, i ako smo spremni da žrtvujemo za nju svoje živote kao i oni, možemo sebe smatrati njihovim dostojnim potomcima. Zahvalni Grabovčani. Prelepo. Inače, ovaj ceo kompleks je divan. Sa nama je Srđan Cvetković. Dobar dan, dobro došli u Grabovac. Ćao, vodič, ovde je kustos, da kažemo, ovoga mesta. Tako je. Šta je ova kućica, kaži na prvo? To je crkva Sobrašnica, datira se kraja 17. početku 18. Sobrašnica? Tako je. Šta znači te Sobrašniti se? Verujte da sad, što se kaže... Verovatno crkva preobraženja, tako se nekada... I ona je deo samo kompleksa spomen kuće Stevana Sinđelića, pored kuće, znači imamo crkvu i zoneru koja se vidi ovde iza konaka. Ona je isto datira s početka. Ona je skraja 100 godina starija od kuće, otprilike, tako da ta bila jedina crkva ovde u selu, u Seoska, tako da ovu crkvu koju vidimo u dvorištu, ona je 90. godina. A, ovo je nova crkva, ovo je original, možemo da uđemo u unutra, da vidimo. Kuća. Tako je. E, ajde da vidimo. Ovo izgleda zaista prelepo. E, sad da mi ispričaju ovoj kući. Kad je građena? Kuća je građena s kraja 18. i početka 19. veka i rađena je u moravskom stilu. Pravi je dragulj, da kažem, arhitekture iz tog perioda. Vidjet ćemo unutra istorijsko-etnografsku postavku koja je muzejskog karaktera, a inače spoljašnjost je autentična, znači kako je bila, kako je Stevan Sinđelić živio u njoj. Oduševljena sam. 2005. je kompletno restaurirana i da kažem tako opremljena da možemo sad da vam predočimo taj period kada Stevan Sinđelić živio. Sada ovo, ulazimo u etnu zbirku, šta je nekada bilo ovde, soba, gostišta? To je takozvana kuća, tako se nazivala ta dnevna soba u kojoj su oni boravili, vidjet ćemo ognjište, to je bilo karakteristično u tom periodu za radnju. Normalno sovru ili sofru gde su obedovali. I primali goste. Tako je. Čekaj, ovo je sovra. Tako je. A tronožac je srpski proizvod. Tako je. Izum, genijalna stoličica s koje ne može se padniti. Po nekim, da kažem, zapisima, ovo je čašica iz koje je Stevan Sinđelić pio rakiju. Stvarno. Meštani su se čuvali i ona je deo te umetničko-istorijske i etnografske zbirke, tako da možemo i... Pa vidi ovdje šte kako izgleda božanstveno, ovdje vatra, žar, ovo je sač, ovo su razne načine. Da, imamo predmete razne za čuvanje i za pripremu hrane. Inače, meštani sela su se tad 2005. godine udružili i sve te predmete prikupili, jer u suštini kuća je dosta stara, pa su onda morali nešto da se prikupi iz sela. Eto, vidiš kako je genijalno, meštani su sami odlučili da naprave ovu zbirku. Upravo tako. Ajde, vidimo još šta imate ovde. I ovde imamo i preslicu, i sve ovo. I kudenje u sve, da. E, vidi ovo. Ja znam šta je ovo. Ovo je za češljenje kudelji. Da. Tako? Da, češljenje. I svoj ovako sediš i ovako zalačeš. A ovo je za namotavanje konca, a ovo je za predenje. A ovo su ove četke ručaste. Šta znam sve. Ovo je ovo jakno čoje. Da, jakno čoje. Ali hoću ti kažem, znaš koliko sam ja naučila o Srbiji? Obilazeći Srbiji. Verano. I to je mnogo... Divno znanje. Mislim vam je divno i što kažu onako na vas neki svojstven način, vi to prezentujete. E, pa je to. Lepo i za oko i za uho, što kažu. Hvala najlepše.